To je prošlo odlično, sama organizacija je bila lepa, došli su 7 takmičara iz Srbije, predvođeni tim liderima, ima ih dva, iz koji su inače profesori sa gimnazija. I mi smo došli kao jedna od 9 država, evo ovde sam doneo fizički dokaz da sam učestvovao, jedna od 9 država koje su učestvovali, Bugarska, Rumunija, Srbija, Moldavija, Makedonija, Poljska, Bosna i Hercegovina, Slovenija, Kipar i Grčka. Bilo je jako lepo deliti iskustva sa drugima, pričati sa njima, imati ljude istog interesovanja oko sebe. I što se tiče uspeha, ja sam negde na sredini, manje više, malo mi fali do medalje, nisam ništa osvojio, ali ipak smatram da je to sasvim dovoljan uspeh. Ja sam jako zadovoljan što sam tamo i veoma sam srećen zbog svog novostečenog iskustva i pogotovo zato što sam ja tamo bio među najmlađima i bio sam najmlađi koji je predstavljao Srbiju, jer tamo su mahom svi 8. razred ili srednjoškolci, zadaci su takođe na nivou srednje škole, tako da bila je čast takmičiti se sa njima, upoznati te mlade ljude i biti jednostavno među njima i predstavljati Srbiju. Kako se pokazala Srbija među ovim zemljama? Srbija se pokazala solidno, mogu reći, nismo baš na najvećem vrhu, ali nismo ni najgori. Imamo dva takmičara sa bronzanim medaljama. Uzgred, neke države imaju svakog takmičara sa nekom medaljom, ali Srbija ima dve bronze. I svaka država ima nekog takmičara koji je osvojio Da bronzu. li znaš ko je pobedio na olimpijadi? Znam. Pobednik olimpijade, znači prvi u rang listi koji je osvojio prvi sa zlatnom medaljom, je jedan dečko iz Poljske, znači ja mu se čestitam, on je zaista jako pametan. On je pobedio, a najviše zlata i srebra, najviše zlata imaju Rumuni, najviše srebra imaju Bugari. Znači Rumunija, Bugarska i Poljska su bile najbolje države, ali i Srbija je takođe jako dobra sa dve bronze.